8. mart. Obrati pažnju na YouTube-u, to je upravo proizvod naše emisije. Shodno tome, sljedećih 2 minuta gledamo prilog također njihov iz Župe. Prilog se zove Tolerancija. Zvonko, ekipa, izvolite. Tolerancija, to je, svaki čovjek treba sebi ima toleranciju. Tolerancija je kad si najviše naljućen, a tolerišeš svima svašta. Pa kad se nešto toleriše da se popusta, dogovara i tako dalje. Dobar dan, pa šta ćete s monom, Kad sve hoćeš, a ništa nećeš. Tolerancija je svi prave. Tolerancija, da li znate šta je? Čeka bre nešto da... Šta će bre? Šta je to tolerancija? Stani bre! Tolerancija je nešto što nemaš ili treba da se toleriše i ako nemaš mora da se toleriše. Znači to je ta tolerancija. A kad nemaš, nemaš. Pa zavisi da li je dozvoljena tolerancija, da li nije dozvoljena tolerancija. U gornjoj i donjoj granici imamo toleranciju. Znači to je nešto što može da se propusti, da prođe, a ima nešto što ne može da se toleriše, kako se to kaže. I ne može da prođe. Znači, nešto što može da prihvatimo da može da prođe, isto ne može da prođe. Dobar dan, pa šta ćete s monom? Evo, nasmijali smo se i na toleranciju. Nadam se da će i ona imati milionske preglede kao što je imala gospođa sa 14. februarom. Šta da vam kažem, ZDR Auto sigurnosni sistem 063-808-1808, koproducent ove emisije zajedno sa televizijom KCN. Gledamo se u Americi. Preko 3000 automobila ZDR je opremio u Americi. Dakle, velika stvar i za ZDR i za našu emisiju koja se već 8 nedelja gleda u Americi. Na visokom je mestu kao što je i emisija Prsluka Gen koja se gleda 11 nedelja u Americi. Moj gost je čevar Vladimir Vučković Paja, čovjek koji je, što se mene tiče, u vrhu već godinama. Ja te znam iz benda Špijuni, još kad smo kao klinci kretali i ti i mi, znači negde smo slično. Šta je sa bendom bilo? Taj bend je napravio jedan album, ja sam se tu pojavio u ulozi vokalnog soliste i to je imalo dosta ovako dobre kritike kao album, ali sam se odlučio da se malo više pozabavim instrumentom, dakle gitaru. Ono što je važno meni bar za taj album, on mi je napravio direktan kontakt sa našim bardom muzičke scene Kornelijem Kovačem. On je čuo taj album i topao mu se jako, pogotovo moje sviranje gitare i u stvari smo onda zajedno počeli da radimo emisiju Tonska viljuška koja se jedno vreme emitovala, mislim da je bila 96. To mi je bilo u stvari odskočna daska da dalje nastavim da radim sa svim važnim muzičarima. A Špijune si ostavio u zapečku. Postoji li šansa da se neka Špijuni reanimiraju? Ime postoji taj album koji je napravljen, koji je simpatičan i nije nemoguće. Ja zaista imam ideju da pored ovoliko instrumentalne muzike koju sam napravim i neko reizdanje nekih pesama koje smo ranije radili i to će se vjerojatno i desiti da smo živi i zdravi. A reci mi, da li sarađuješ sa momcima koji su tad bili u bendu, da li se viđaš, da li... Da, sa nekim od njih, Gogi bubnjar, mi ga znamo iz muzičkog sveta, on je dugo bio bubnjar Nevernih beba. Inače, poznati po saradnji sa Marijom Šerifović, svirao je njen koncert na stadionu i često se viđamo, pijemo piće zajedno. Jedan je otišao u neke menadžerske vode, radi sa Balkanikom, recimo, moj drug Stamenko, evo pozdravim ga ako gleda. Naravno. I tako, u svakoj ostao u muzici na ovaj ili na onaj način, tako da tu su. Tu su, bez muzike ništa, duhovno da, materijalno ne. Ima li nešto što čitaš, imaš li vremena za čitanje uopšte, neka dobra knjiga, nešto? Imam, jako volim da čitam, imam dosta obilnu biblioteku. Čitam često rock biografije i autobiografije. Ima jako puno veoma interesantnih stvari koje se tu mogu pročitati. Skoro sam pročitao knjigu Tony Parsonsa, nije Čovjek i dečak, nego treća po redu. Zove se Moja omiljena supruga. To je neka moderna literatura, ali je vrlo interesantna jer se bavi recimo životom u Kini. Napredak kineske ekonomije, istovremeno uticaj tog napredka na svaki pojedinačni život i u stvari vidi se takozvana diskrepanca. Dakle, iako Kina kao država napreduje, pojedinci su zaista u velikim problemima. Jer tu sad ima i borbe i za zemljište, i za, da ne idem daleko u detalje, ali zaista
knjiga koju vredi pročitati. A zadnje što čitam, što sam počeo prekjuče, je Neletova autobiografija. To me jako interesuje. Ja sam to pročitao i toplo ti je preporučujem. Da, već sam počeo možda nekih 20 strana prvih sam pročitao. Znamo svi šta je bio top lista nadrealista i uopšte njegov intelektualni potencijal koji je za svako divljenje. Tako da će i on biti u toj stolici uskoro. To mi je posebna čast. Ima li nešto da dodaš odmah za kraj što te nisam pitao kako si se proveo? Proveo sam se divno, da ne zvuči patetično, ali zaista se zahvaljujem na prostoru koji si mi dao i posebno cenim činjenicu koja sve sede u ovoj fotelji. Dakle, ako sam zaista delimično izborio to mesto, ja ti se na tom iskreno zahvaljujem, na tvom mišljenju da je to tako. Tako je. I zahvaljujem se na gostovanju, zvaćemo te opet, naravno ova emisija će trajati jer oko nje stoje najeminentnija, to je Zeder i televizija Kopernikus koja polako sigurno postaje jedna od najgledanijih televizija na našem govornom području. Što se tiče Amerike, hvala i vama. Pišite nam na prsluk, evo mene opet pominjem prsluk, na prva noć sa Dr. Sandrom i Zederom, gmail.com. Šaljite nam ovako lepe priloge. Sve što mislimo da je dobro mi ćemo objaviti. Već sljedeće nedelje tu će nam biti, eto mogu i da otkrijem neko iz grupe Vampiri ako se sećaš. Kako da ne. Tako da će i oni biti jako interesantni za sve vas koji volite i dobru muziku i dobre umetnike. Ja vam se zahvaljujem se pre svega Zederu i Zdravku što su imali njuha da naprave jednu ovakvu emisiju. Dakle, Zeder autosigurnosni sistem počeo da se prodaje u Americi. Preko 3000 automobila u Americi već ima Zeder. U Srbiji neću ni da pričam. Svaki automobil mora da ima Zeder. 063 808 su njihovi telefoni. Hotel se nalazi na Lakat Krivini i jedan je od jako lepih i ugodnih hotela u Beogradu i naravno nalazi se u Opatiji. Naravno za naš ugodan ambijent brine se nameštaj Đorđević sa kojima ja radim već dugo godina. Sve ambasade, crkve, rusku ambasadu recimo opremio je nameštaj Đorđević. Što se tiče mog izgleda, tu je zadužen moj drug Kreša iz Zadra koji ima fenomenalan butik muške garderobe MK Line koji se nalazi na Banjici. Mi tamo pijemo kafu, obično Bora Čorba, on, ja i jedan dobar naš rukometaš. Tako da, eto, hvala svima što ste bili ove nedelje uz nas. Onog trenutka kad se kamere ugase, imate na YouTube ovu emisiju. Možete mnogo lepih stvari čuti o našem prijatelju Vladimiru Vučkoviću Paji koje niste čuli do sada. Naravno, repriza ove emisije na televiziji KC1 u sredu 18 časova. Will be back do sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu. Pozdravljam i najbolju režiju i najbolje kamermane na svetu. I za kraj gledamo prilog predstave koja je mene oduševila. Gledao sam je u Budvi, zove se Mali mi je ovaj grob. Dakle, gledamo prilog i ćao, doviđenja, vidimo se.